oče Jefreme. Još jednom srećan imendan našem dragom ocu Jovanu, sa kojim sam se upoznao davne 2003. godine u Dajbavama. Još je tad bio Predrag Peđa, a ja sam bio još uvijek Nikola, isto civil. Kod oca Isaka pokojnog smo bili također sabrata Cetinskog manastira, koji je bio tad na poslušanju kao iguman u Dajbavama. I posle, tačno na današnji dan se i zamonašio 2009. ali tako baš očivano. On je otac Danilo, također sam bio i tad na monašenju, tako da sa ocem Jovanom me vezuje dugogodišnje prijateljstvo i pošto smo preko oca Jefrema Cetinski manastir i manastir Stanjevići bili kao jedan manastir, jer je otac Jefrem isto od stare bratije Cetinskog manastira, tako da ta nevidljiva veza nas povezuje sve i uvek smo se smatrali kao jedna porodica. A i svi smo bili duhovna čeda mitropolita Amfilohija, koji nas je sve zamonašio. Većinu nas, što se nas trojice konkretno tiče, i rukopoložio, i koji nas je rukovodio kroz sve te naše prve početničke naše dane, padove, podizao nas, kao što svaki roditelj svoje dete uči da hoda, da se priprema za život i da postane jednog dana odrastao čovjek. Otac Jefrem je 2004. otišao iz Cetinskog manastira, ja sam 2007. došao, ali otac Jefrem je dolazio vrlo često u Cetinski manastir, tako da ga nikad nismo ni smatrali da se odvoji od naše bratije. A također i bratija koja se tada skupila ovdje, bio otac Ignjatije, otac Danilo, Jovan, bio je iskušenik Pavel Rus, koji je poslije bio Ignjatije kod nas na Cetinju jedno vreme. Tako da i u jednom trenutku, sjećam se, 7 vas je bilo ovdje. Otac Nikon, koje godine si ti baš otišao od ovdje? 13. da. U jednom trenutku vas je 7, sjećam se, bila. I bili ste posle Cetinskog i Ostroškog manastira najveći manastir po brati. Daće Bog ako Bog da opet da se ovo ispuni i okupi. Mitropolit je kao jedan sveopšti otac i majka bio svima nama, i ne samo nama monasima, nego i koga god da sretnemo od civila, ljudi. Svi mi kažu da su imali priliku makar jednom da se vide sa mitropolitom, da uzmu blagoslov, da popričaju. Mnogima je čak i u kuću ulazio i oni to pamte kao jedno od najvećih blagoslova u svome životu. Jednostavno, mitropolit je ušao u legendu kao što je ušao i Sveti Petar Cetinski, jer posebno ovi ljudi koji su sa Cetinja i dan danas čuvaju predanje gde je Sveti Petar ulazio u koju kuću kad je nekoga blagoslovio, kad je, ne daj Bože, nekoga i ukorio i prokleo, ali ta njegova prokletstva nisu bila da bi se ljudi istrebili, nego da bi se ljudi popravili. I vi kad čitate te njegove poslanice, on tamo kaže da Bog da živo meso otpadalo od onoga ko uradi to i to. Ne kaže od tebe, nego od onoga ko uradi to i to. Znači, ako ne uradiš, nije kletva na tebi. I nažalost, neki ni posle ovoliko vremena ne mogu da dođu sebi i da izvuku neke pouke iz svoje porodične i uopšte istorije koja se dešavala i dešava na Cetinju. Ali daće Bog, kako je uvek govorio mitropolit, to je kraljevski grad, to je grad Svetoga Petra, i daće Bog da se preobrazi i da bude opet ono što je nekada bilo, uzdanica. Mitropolit je, svi znamo, vaskrsao mitropoliju koja je bila u ruševinama, a jedan od najvećih ili najsjajnijih bisera u toj Niski koji je on obnovio je manastir Stanjević, i on mu je baš dosta posvećivao i pažnje i ljubavi, i bilo mu je stalo da ova svetinja zaživi. I zato je uvek bio od pomoći i ocu Jefremu i brati, jer ovo je, svi znamo, iziskivalo nemalo truda i napora da se obnovi. Nama je lepo danas ovako da dođemo, kažemo joj kako je lepo uređeno sve, a pokojni otac Dimitrije i otac Jefrem i njegova bratija znaju kako, njihova leđa znaju kako je sve ovo teklo. Sjećam se kad je bilo 2018. kad je bila priprema za osvećenje manastira, i tad je skoro svakoga dana mitropolit dolazio ovdje, bukvalno se za svaki detalj trudio da bude prisutan, da sa svime bude upoznat, ali još jedna crta njegova je bila da
iako je sve on voleo da zna i da ovako propita, ipak nam je davao svima odrešene ruke, davao nam je slobodu da mi projavimo neku svoju tvoračku energiju, neki talenat svoj da ostvarimo. Pa ako bi nešto možda i zabrljali, malo on bi to popravio, ali tako diskretno da nam ne bude neprijatno. I tako je teklo, hvala Bogu, sve kako je trebalo i kako je Bogom bilo dano. I kad su se približili, da kažemo, koncu njegovi dani zemaljski, Gospod mu je dao i da vidi, da malo uživa u žetvi onoga što je on posadio svojom rukom. To su one sve narode Litije. I sećam se njegovog oduševljenja, on je samo onako sa divljenjem i благодарenjem Bogu gledao koliki se narod skupa, kako sve to prolazi s blagoslovom Božijim, bez ikakvoga incidenta, iako smo imali i tekakvih podmetanja sa strane i pokušavale su razne službe tu da se umetnu da isprljaju tu narodnu, taj narodni bunt. Međutim, njegovom molitvom i molitvama svih svetih, Gospod nas je sačuvao od svega toga. I tako kad je, kao Mojsije, došao na goru Naval i kad je video već da je narod, da sviće zora slobode, Gospod je rešio da ga prizove k sebi. I kad je onaj zlosrećni virus ili otrov, ili kako već da ga nazovemo, to će tek vreme da otkrije šta je bilo, kad se širi u narodu, upozoravali smo ga i mi iz okruženja i ovako lekari i drugi ljudi da se malo pripazi, jer je on ipak čovek u godinama i da može lako da se zarazi. On je govorio, ja idem među moj narod i neću da se odvajam od njega. I kad se već razboleo, kad smo utvrdili da ima bolest, bilo mu je ponuđeno da ide ili za Beograd, onda su mu čak nemački ambasador mu je nudio avion da ide u Nemačku. Bilo je još ponuda još od nekoliko zemalja iz okruženja i svi su stvarno brinuli o njemu. Međutim, on je jasno i odrično rekao da ako je dobro za njegov narod da se leči ovde, tako će i on da se leči u našim bolnicama i da neće da napušta svoj narod, pa ako ga Gospod prizove, nek je slava Gospodu. Tu je među svoj narod se upokojio. I tako je ostao čvrst pri tome stavu. Iako su poslije neki pričali kao da nisu hteli, da ga nisu lečili, to će sve istorija da pokaže. Samo mogu da kažem da su se lekari stvarno trudili i brinuli o njemu. Sad kako će to Gospod da proceni, to je već drugo. Ono što isto mogu da kažem, ceo život, ja sam u 10 godina bio kelejnik, a pre mene je bio otac Matej 22 godine kelejnik. Znači, ono i otac Matej i ja što možemo da kažemo, to je da je mitropolit u stvari sve samo ko sebe brinuo. Mi smo bili, to je to čisto da ponekad obrišemo prašinu sa onih knjiga na njegovom stolu. A Kelija mu je više ličila na one neke arhive iz filmova gde prolaziš koridorima između knjiga i međutim on se snalazi odlično u tome. I kad bi ga pitali, Vladiko, pa možemo li makar nešto da sklonimo malo, da vam bude onako praktičnije? A on bi rekao, ne, dobro je to, sad ostavi ovako pa ćemo da sredimo. Međutim, to, hvala Bogu, evo sad ga sređujemo ovde u Stanjevićima. I tad se on i obradovao kad se ukazala mogućnost da on u Stanjevićima svoju biblioteku zavešta i prenese. I znači kad smo otišli tamo u bolnicu, ono što je on celog života se trudio i izbegavao, tu ga je Gospod malo proverio njegovo smirenje, to je da neko brine o njemu. Jer on nikad nije dao, znači sve je samo ko sebe radio, nikad nije dao da nešto mi se potrudimo oko njega. A ovde je već morao da bude na tuđoj nezi. Prvi dana se još nekako i trudio, mogo je da ustane iz kreveta i sve, međutim kako je bolest napredovala, tako ga je na kraju prikovala za krevet. I njemu je to bilo vrlo teško. Sjećam se jednom punim oči suza.
I ja ga pitam, vladiko, prostite, mogu nešto da vam pomognem? Kaže, ne čovječe, kaže, ne znaš kako mi je teško, kaže, kad drugi moraju oko mene da rade. Ja ne znam šta mu kažem, vladiko, prostite, ali ovo je nešto najmanje što možemo mi vama da uzvratimo za svu vašu ljubav prema nama. On je onako samo skrenuo pogled i video se da su mu oči suzne, ali nije pustio suzu. Ali isto jedno čudo koje se u svo to vreme dešavalo, to je da su non stop dolazili bili i bolesnici i osoblje iz bolnice, da uzmu blagoslov od njega, ako je ležao u postelji, ako su govorili da može da se zarazi, da postoji na druge ljude mogućnost se prenese. Niko to nije obraćao pažnju, jer jednostavno znali su da je to sveti čovjek i da ne mogu oni da im ništa neće biti od toga. A da mogu i ja da posvjedočim po svome ličnom iskustvu, jer u jednom trenutku sam i ja dobio koronu. Znači, mitropolit dok je bio u kući, samo su otac Obren, njegov sekretar i ja ulazili kod njega, hteli smo da poštedimo drugu bratiju, da se ne zaraze. Međutim, nikad nismo nosili nikakvu zaštitu na sebi, ni one brnjice što su nam stavljali, ni ostalo. I stalno su nas upozoravali lekari, trebate, zarazit ćete se. Mi nismo hteli. Kad smo prešli u bolnicu, kad su radili one testove, mitropolit je bio pozitivan, to mu je već bio negde, verovatno 10. 12. dan. Mi svi, znači otac Obren i ja i sva bratija koja je bila u Cetinskom manastiru, svi smo bili negativni. Znači niko se od nas nije zarazio. A govorili su da prvih 7 dana valjda čovjek može da prenese virus, drugome posle već ne može. Sljedeći put, na 5 dana smo opet radili, bili te testove, opet sam ja bio negativan, mitropolit je bio još uvek pozitivan. Negde 10. dan, kad je bilo, kako smo već u bolnici bili, ja sam postao pozitivan, a mitropolit je se izlečio, bio je negativan na testu. Međutim, njegova staračka pluća nisu mogla tako da se brzo vaspostave, da počnu da dišu, i onda je morao da bude na tom kiseoniku prikovan, za koji neki kažu da s jedne strane on ti pomaže da se održiš u životu, a s druge strane ti ubija. Međutim, njemu su, da kažemo, neprijatelji bili njegove godine, jer što su stariji ljudi, da se teže to uspostavlja ta funkcija pluća. I kad su mi rekli da sam se zarazio, ja sad u prvom trenutku nije mi bilo svejedno. Tamo, znate, na tom odelenju, crveno odelenje, kako su ga zvali, samo čujete oko sebe kako ljudi guše se, bukvalno se bore za svaki dašak vazduha i umiru. Bilo je dosta mrtvih. Ja pomislim, rekao, Bože, zar mi je ovde kraj, a iz te sobe gde smo bili, samo sam mogao kroz jedno prozorče da vidim jedno drvo i nebo, ništa drugo. Nekako je bio neki mrtvi ugao. I rekao, zar ovako da umrem glupo? I onda u sljedećem trenutku se trgnem pa kažem, ma možda mi ništa neće biti, ne zbog toga što sam ja potreban Bogu, nego sam potreban možda mitropolitu, pa će zbog njegovih molitava da me sačuva. I to me negde uspokojila ta pomisla. I stvarno tako je bilo. Sem što sam izgubio bio na 2-3 dana čulo ukusa i čulo mirisa. Čulo mirisa malo duže trajalo, ukus mi se vratio, kao što vidite. Sve je drugo prošlo kao da nisam ni imao bolest. A on se opteretio bio i rekao mi, kaže, zbog čega nisi nosio zaštitu? Rekao, vladiko, ne mogu ja sad tu da one skafandere nosim, a tu sam pored vas. Jednostavno nisam mogao. I onda vidio sam ga da se molio tad bio. Hoću da kažem, njegova molitva je mnogo značila. I kako je vreme prošlo, mi smo već očekivali da ćemo da izađemo iz bolnice. To je znači bio utorak, sreda, to je bila sreda, a u četvrtak su trebali da ga skinu sa kiseonika. Međutim, njemu odjednom se pogoršava nešto stanje. Šta je? Vidim ga, ja drži se ispod rebara i znam da nešto nije u redu, jer on nikad se nije žalio, niti je govorio da ga boli nešto ili ne boli. Ja kažem doktorki Jeleni Borovinić, rekao, Jelena, nešto čini mi se da mitropolitu nije sve kako treba. Ona je odmah došla i pregledala ga i onda su ga priključili ponovo na jaki kiseonik i krenulo je, ona je rekla, ovo je ono što smo se bojali njegove godine.
To je bio, znači, bila sreda, celu noć nekako nismo ni mogli da zaspamo jer brinuli smo o njemu da mu ne pozve. U četvrtak ujutru, ovako mi je prstom samo bio pokazao, bila je jedna flaša sa vodom i obično sam mu davao ja na slamčicu da pije. Međutim, imao je onu masku za kiseonik i trebalo je da mu skinemo masku. I zvao sam ovu sestru biomedicinsku, jednu koja je tu pomagala, da mu skinemo i tako smo skinuli onu masku, samo je on u jednom trenutku onako kao sebi u bradu rekao gotovo je. Ja nisam bio siguran da li sam čuo ili nisam. I kažem sestri, reče li on ovo gotovo je ili mi se čini? Kaže, rekao je ona onako sva prepadnuta. Tad sam se prvi put prepao da će da se upokoji, jer ono kad smo došli, mitropolit neće da se upokoji, takvi ljudi ne umiru, a i nije obnovio još uvek prevlaku i lovćen. I to me nekako čuvalo. Međutim, ovo kad sam ga čuo sad, onda sam pomislio sebi, pa možda Gospod to ostavlja nama u amanet, a on nam je govorio stalno da neće da ide da bi nama ostavio taj amanet, da se obnove te svetinje. I onda je, poslije su ga poveli bili na tamo pregled i već mu je tad bilo sve gore i gore. I samo je on u jednom trenutku rekao, kad su ga vratili pre nego što mu je pozvalo, kad su ga priključili na onaj respirator bili, rekao je meni, kaže, idemo mi u petak na Cetinje. To je znači bio četvrtak kad mi on to rekao. Kažem, kakav petak na Cetinje Vladiko, jer je u subotu bio Lučin dan i Sveti Petar. Mislim se, ima još najmanje mjesec dana ovdje da budemo dok se sve ne oporavi. Međutim, ono kako je sve kasnije teklo, videlo se, ja sam na kraju poslije pitao bio lekare da mi otvoreno kažu šta možemo da očekujemo. Oni su rekli još dan ili dva može da izdrži. I ja onako, celu noć smo tu dežurali pored njega, niko nije spavao, ni ove doktorke, ni medicinsko osoblje. I samo u jednom trenutku, valjda se i on molio da mi Gospod prosveti pamet, pošto ja ni na kraj pameti mi nije bilo. Čovječe, on ako se upokoji u petak, a mi smo mislili u subotu da se pričestimo, ode čovjek ne pričešćen. I onako me hladan znoj oblio, to je bilo oko 4 ujutru. I ja kažem ovoj doktorki Jelene, Jelena, može li mitropolit ujutru da se pričesti? Kaže, može i trebalo bi, ona mi kaže. I ja sad ne mogu koga ću da cimam u 4 ujutru, a ovamo inače u manastiru svi su bili onako na iglama. I pošaljem ja poruku ocu Obrenu, Jovanoviću sekretaru, on siroma nije ni spavao tih dana. Kažem, neko, oče, možeš i da javiš nekome od bratije na hramu u Podgorici, da dođe da pričesti ujutru mitropolita u 7 sati. I on mi šalje na 10 minuta, kaže, doći će otac Bać, otac Branko Vujačić. Međutim, vidim je padaju mitropolitu sve one funkcije, bojim se, neće izdržati ono 7 sati. Ja zovnem Obrena, rekao, slušaj oče, rekao, javi ti njima, neka dođu što pre. Možda, ne znamo, nadamo se da će da se izvuče, ali bolje što pre da dođe. I onda stvarno otac Baćo je negde to je bilo oko 6 već, odmah ustao, došao na hram da uzme svete darove, međutim ovamo se odigrava drama kod nas. Mitropolitu padaju svi oni parametri tamo, pada mu broj otkucaja srca, pritisak se spušta, saturacija, znači nivo kiselnika u krvi, sve ide ka koncu. I ja gledam, još mi ovi medicinski tehničari kažu, kad padne ispod valjda ispod 8 otkucaja ili kako bi beše, sad sam već pozaboravio, davno je bilo, to je već smrt nastupa. Njemu se spustilo bilo do 8. Pritisak mu je pao bio na 40 sa 30. A na 20 već se umire. I sad vata me padne kako čovjek da ode, ne pričešćen meni greh na dušu. I onako u jednom trenutku, ne znam šta da radim i prilazim njemu onako i samo sam ga uhvatio za ruku i rekao mu, Vladiko, otac Baćo je krenuo da vas pričesti i molim vas, sačekajte još malo. I ono su samo odjednom skočile one funkcije, počelo je da, znate već svi one zvukove onih aparata. Ova sestra Jelena, doktor, počela da plače, svi ovi okolo i ona pokazuje ovim lekarima, njim kaže, jer vidite, vi mislite da je čovjek, kad je u komi, da on ne zna ništa, međutim čovjek je potpuno svestan, samo što ne može da reaguje.
I sad čekam oca Baća da dođe, a to je kao ono iz filmova, svaki minut je večnost. I on ulazi i odmah ajde da ga pričestimo, i sad je problem kako, meni je onako bilo malo problem, kako ćemo da ga pričestimo, da li će on moći da proguta pričešće, prvo što je u komi. Drugo, kako mu je sonda, kako je intubiran, sonda mu je u ustima i ona je povezana sa nekim kao zavojem, jeste. I, znači, a onda ako i može da stavi unutra, može onda proguta. Da li je uopšte impuls za gutanje? Ja pitam Jelenu, šta misliš, ona kaže neka stavi malu česticu, kaže ja mislim da će moći. Znači, mitropolit je ovako bio naslonjen, i, znači ne otvara oči već dan, i sad otac Baćo onom kašičicu kako prilazi njemu, a i to isto traje večnost, i sad gledamo svi da li će moći da se pričesti. Ja mu opet kažem na ugovor, rekao, Vladiko, evo otac Baćo drži svete tajne da vas pričesti, otvorite usta. A on je, znači, kako je ovako ležao, on je seo, otvorio usta, uzeo svojim usnama pričešće i ponovo lego i, znači, ne otvarajući oči. I, znači, potpuno je bio svestan i to je bio njegov zadnji, u stvari, pokret koji je mogo da uradi. Znači, seo je bukvalno, jako je bio u komi. I posle toga smo, sestre medicinske i sve, Jelena je rekla, mi ćemo sad svi da izađemo, a vi se oprostite sa njime. I onda, kad su svi izašli bili, i otac Baćo i ja, ako smo nasamo svi uzeli blagoslov od njega, zamolili ga za oproštaj i za blagoslov. I onda su svi prilazili, ove medicinske sestre i tehničari, svi koji su brinuli o njemu tih dana. I svako je od njih uzeo blagoslov, znači svo vreme je on bio, svo vreme mu se još uvek funkcije radile. I onda je polako, samo su počele da se spuštaju. Ja sam prišao onako, setio sam se, kod nas na Kosovu je običaj, u stvari tako su govorili, kad roditelj umire, da ga sin ili koga ima već ćerku, da nasloni roditelja ili na grudi ili da ga drži za ruku, da u tim trenucima zadnjim mu da nekakvu sigurnost i da bude tu uz njega. Ja sam ga uhvatio za ruku. I tako ono sam gledao prvo kako opadaju one funkcije, rekao, ma neću više ni da gledam, gledam u njega. Međutim, njemu na licu nikakve promjene, nikakvog grča, nikakvog uzdaha. I samo u jednom trenutku se ugasio onaj ekran kad je pao onaj bio pritisak ispod 20, samo se ugasio ekran i Jelena je rekla, upokojio se. Znači, ništa mu se primetilo nije. A posle sam čuo od vladike Joakima, on je u Makedoniji episkopa, naš sabrat sa Cetinja, zajedno se sa ocem Jefremom on monašio. On je jednom i rekao, kaže, kad umiru sveti ljudi, kaže, ne možeš da vidiš njihov poslednji uzdah. To je vladika Joakim rekao. I tako je stvarno i bilo. I onda smo ga, mi to obukli i posle, trebalo je 4 sata da bude tu u sobi, da ga ne bi nosili u mrtvačnicu, nego da bi mogli direktno da ga ponesemo posle na Cetinje. I mi smo ga obukli i posle 4 sata dolaze sveštenici sa Cetinja i doneli su nam odežde da ga obučemo. I kako smo ga oblačili u jednom trenutku, osjećam miris tamjana. Ja kažem, ko je upalio kadionicu i gledam nigde kadionice nema tu. I kaže otac Jovan Radović iz Podgorice, kaže, jer osjećate, kaže, kako miriše tamjan. Ja ukapiram, u stvari stvarno, niko nije palio tamjan, nego je sam mitropolit zamirisao. I meni se tad i vrati miris. Što sam u koroni izgubio bio. I posle stvarno, kad smo krenuli na Cetinje, kad smo ga, prvo cijela je bolnica izašla bila da ga isprati, kakve mere, niko nije to više gledao, i kako smo kretali gore za Cetinje, prolazimo iznad Dobrskog sela i pored sanduka stojimo, s jedne strane otac Matej, a s druge ja. Ja sam u jednom trenutku se sećam, rekao, Vladiko, evo opet bi po tvome, mi petak odosmo na Cetinje. I tako je bilo. I stigli smo u manastir i onda je njegov život, možemo slobodno da kažemo, bio na sredini crkve, a to je već u oči slave Svetog Petra Cetinskog. I narod kako dolazi, celina prvo mitropolita pa Svetog Petra. Nekako je sasvim prirodno bilo da uzimaš blagoslovi od jednog i od drugoga. I sutra dan, kad se završila liturgija, i kad smo trebali da krenemo, stvarno narod je, eto, što kažu, svakako ga je jada pretrpeo bio i lepoga i dobroga od Cetinja, ali skoro celo Cetinje je došlo bilo isto da se pozdravi sa njime. Bez obzira da li ga je neko voleo ili delio mišljenje sa njime isto,
ipak je većina ljudi došlo bilo da ga isprati. I kad smo krenuli, to me isto podsjetilo na onu čuvenu litiju iz 96. kad su nosili mošti Svetog Vasilija za Hercegovinu, kad pored puta narod kleči. Tako je bilo od Cetinja do Podgorice, do hrama. Znači kako prolazimo, vidiš tamo ljudi kleče pored puta. Sećam se kroz Riječku nahiju tamo negde ispod Meteriza kad smo prolazili, neko kamenje, niti se vidi da ima kuće, samo iza je negde bila kuća. Jedna baka sa 2 štapa, jedva ide siroticu crnine i ona se krsti i vidi se da plače dok prolazi kolona. Posle, kad smo stigli u Podgoricu, ono je sve bilo puno ispred hrama i svi su ljudi klekli dok smo iznosili mitropolita i tamo do hrama. Tako posle, i kad je bila sahrana, bilo bi 100 put više naroda, nego tad nisu dozvoljavali zbog svih onih mera. Svi znamo da su vraćali autobuse iz Srbije i iz Bosne, da ne bi narod dolazio. Ali sahranjen je stvarno, što je rekao, bio neko od vladika tad koji je bio na sahrani, kaže, ovo je njegova kanonizacija. Isto kao što je kanonizacija patrijarha Pavla bila njegova sahrana, tako je i mitropolitova. I položili smo ga onda u kripti, kad su mu pravili grob, ono je kripta napravljena, bilo sve izbetonirano. On kaže, donesite vi meni, kaže, ovde zemlju, da me zemlja pokrije, kaže, ja sam iz Morače, navikao sam na zemlju, kakav beton. I stvarno doneli su bili, ne znam koliko džakova zemlje iz Morače njegove i s njom su pokrili i sanduk, i još su doneli bili zemlju sa Kosova iz Jasenovca. Znači ono da je on najviše insistirao bio za svoga života na Kosovu i na Jasenovcu i sa njima je, da kažemo, odpraćen bio. I tako sad, evo, ima i svedočenje ljudi da im pomaže i stvarno su se mnogi osvedočili i neki, ja lično, a mnogi ovako koji mi sami kažu da pritiču u pomoći, da i tekako sluša i pomaže. Tako da nismo zaradili svojom zaslugom, nego nas je Gospod udostojio da budemo svi mi, i mi oko njega i vi koji kao narod Božji koji ste bili isto uteha njegova. Gospod nas je posetio bio jednim velikim blagoslovom, kao što je rekao bio starac, mislim Paisije ili ko starac Emilijan za starca Porfirija, kaže, to je jedan grčki savremeni svetitelj, veliki, ovako mnogo poštovan, kaže, takvog svetitelja, kaže, Bog jednom u 500 godina šalje crkvi. Tako, ja verujem da je mitropolit nama posle Svetog Petra Cetinskog i Petra II. Veliki blagoslov koji nam je Gospod poslao da nam bude uteha u ove dane. Tako da se svi njemu molimo i ako Bog da i da doživimo kanonizaciju kad bude. Hvala, oči Stine.